ti joj plaćam. Da, da uzme u piću. A ne mogu da povučem ništa u piću. Jovo, ne da ženka u zemlju da tamo pijati. Ima kapuljaču. Jovi, ne da ženka da u zemlju. Ne, moli ga kure, nisam, nisam. Da li si ne jednu mogu sam ja obući, ja ti jeli, sad sve jeli. Pa da ti neke ruke neki... Pa jebe, imam tri kuk, sam najem spajan ruke. Kaj sam, prvi ti je? Sad ti misliš, ja možeš vidjeti u kubota, ne možeš. Ko kaj? Ja ti neću. Ko nema što si vidjeti? Ma nema puti zadnje, ne ide prvo glavu. Ne možeš ti joj. Ti nema samo, ti samo nemaš drugi izglas. Pa što onda, ne kaj ga uvijem sam jedan glas? Pa ne bi ni ovdje kaj glas. Šta je što? Ovdje ide sad. Ja mislim, stvarno baje ovo, hojde mi se kaže. Ja, ja kažem, on mene, znaš, ovako, ja kažem ovako. Pa javljaju ti se Gio. Ne, oni kažu ovako. Pa javljaju, vi se Gio malo, kažem pa. Moram da pijem pio uveća i da banke. Pa da, ja kažem, pa da ga pijem. Ja kažem, pa da ga pijem. Ja kažem, pa da ga pijem. Ja kažem, pa da a na pijati te opitali ga tera. Smrške, zedu. Rupe, tu imamo se radite. Pa ide s vama, pa za vrlo da rupujete. Klara, ej, kuhale, to možete. Ja sam ga dođe, dođe, ovo se je ovdje. Ej, ti daži, ti daži, ti daži, ti daži, ti daži, ti daži, ti ako nas malo ima, ne, ti je lepo. Evo to je, evo to je neki ni, tesan, da. Ovo pravi. Ja pogledaj, koji smiješ. Žao. Moraš da nastaviš.
I zašto bi se dao? Ja bi malo rakije. Malo jede, ali mi ide u gustevare. Pa je uvijek, taj te vas tu. E, to se samo setim, ali se nekad i dobro jelo baš. O, šta da jedem, ako idem kući sad, da sedim tu da jedem na ovoj kiši? Pa jedi bre, da. Pa ne, ako si ide kući, šta ne, sad sedim tu pa jest, onda idemo kući, jebi. Idemo svi, jebi, nemoj da jedi. Dobio sam ga, jebi. Ti, jes ga mazno pozdravio. Ko ćete vare, ko ti javice? Ne da šta je gore, da li ići ili čekaj? Da, kad smo spoko na breku. Premila nam kuma naša, za užinu paprikaša, hladne kremenarne i pač sarmi svako. Ja dao na kurzoni, prvi bio na 30 metara, ja ga sarani. Vremo čuću, eto ga, a ja čujem, kao na put, a ja jebno, maj, jedno 40 metara, po glavi, ono ovako. A ja ne osvijem, jebno. Metka nije opalio. Metka nije opalio? Jesi opalio, jesi ti snimaš. Jesi opalio metak noćas bar, jebi ga jebeš danas. Ako si noćas opalio metak... Ne, ne, ti što kaže? Krško nije imao taj metak za noćas. Naš kumpera, diplagronom. Reč o ovom, reč o onom, sve uz vino, portugizer, di gutljaj, sami klizer. Tamo smo bili gladni, kada se začekli. Najbolji je ova pina da bih popio, pojega. Nije žive. Pa, Đorđe, ljubim. Ja i to, pa smo zemlji danas. Dođi, Đorđe, uopće ne znamo. Nije možda. Jednu kafu. Dve kafe, ali nam skuje pravo. Ako skuješ neku čupu, mora ti si nema gola do kuće. Malo jaču i nema mora u sve. Jel sve znaš? Ja si lepo, moja desna. Ti, ti si. Daj kućaču. Joj, mama moja, što si mama? Što meni si udurno bacila? Da. A gdje su ovdje sve doći? Tamo na spicu? Mi smo momi dali u keso, izvini. I jeo sam govna, baš tim rečima, bez moljenja. Jeo sam govna, radio sam to i to, jer sam bio sve pored toče. Pusti najveću večer. Djeljem date, tu dureste, a mana će dja. Te barjova, vize tute, tu te nađena. Djeljem date, tu dureste, a mana će dja. Te barjova, vize tute, tu te nađena.